Dragi naši, evo nas na jednom vrlo specifičnom testu koji ćemo danas raditi sa automobilom koji to apsolutno zaslužuje. Ni manje struje, ni više električnih automobila, ni više snage u njima, a mi smo se opredelili danas za jedan reprezentativan uzorak. Mercedes EQE 350+. Najkraće rečeno, 292 električne konjske snage, 565 Nm obrtnog momenta i 90,6 kWh baterije u koju staje ta energija koja pokreće ovaj automobil. Električna EQ gama Mercedesa je zauzela gotovo sva mesta u gami Mercedesa koju su ranije držali klasični automobili, a mi se sada nalazimo zapravo u električnom Mercedesu E-klase. Primećujete odmah ono što je vrlo interesantno, to je njegov dizajn. Deluje više kao Mercedes E-coupe nego Mercedes E-limuzina, a iz toga proizilazi sledeće. Ovo je zapravo sada jedan pravi vozački automobil umjesto onog direktorskog na kakav smo navikli. Spoljašnjost meni se dopada, izgleda drugačije, ako gledamo potpuno realno, jedan od dopadljivijih automobila. Čitava Mercedesova EQ gama posvećena električnim automobilima ima sasvim specifičan dizajn. Vreme će pokazati kakav će onda ima uspeh. Meni se više dopada dizajn EQE u odnosu na njegovog većeg brudera EQS zbog toga što ima više Mercedesovog DNK. Interijer, mogu da kažem sada već ono, klasičan električni Mercedes. U odnosu na EQS, meni ovde nedostaje ovaj treći veliki ekran. Međutim, posebno noću, ovo je jedna divna atmosfera koja zaista može da razgali čoveka i da mu pruži jedno posebno, ali ono pravo, zvezdano nebo. Interfejs ekrana je fenomenalan. Nekako ova centralna konzola sa tim zvezdicama, posebno koje noću sijaju sa nekim LED osvetljenjem, mi je blizu kiča. Nadam se da će taj detalj Mercedes u nekom bliskom modelu da promeni. Udobnost, ajde budimo realni, kada je Mercedes u pitanju, udobnost nikad nije dolazila pod znak pitanja. Konačno, u jednom automobilu mogu da sedim onako kako ja želim, da se namestim onako kako doliku jednom, ajde ja kažem, i krupnijem čovjeku. I onako kako doliku jednom vozaču koji ceni pre svega one tradicionalne vrednosti jednog automobila, a to je da bude komforan, pouzdan i udoban. Ali ova sedišta u Mercedesu kao da su pravljena prema mojim leđima. Nije ni čudo, obzirom da imaju svu silu pomagača od nekoliko desetina motora i ko zna koliko jastuka. Osećam se kao da bih mogla da evo sada krenem na neki put od 10.000 km bez ikakvih problema u njemu. Dinamika vožnje, pa naravno, u ovih 292 električne konjske snage, koje u momentu razvijaju obrtni moment od 575 Nm, sama dinamika vožnje nikako ne može biti upitna. Zaista, lansira se kao iz katapulta s jednom velikom, velikom primedbom, a to je pogon na samo zadnje točkove, koji uprkos ovoj elektronici koju automobil posjeduje, nada bude malo nezgodan na vlažnom putu, upravo zbog te velike snage koja stiže na točkove. Pre bih tu napravio dva manja motora na prednjoj i zadnjoj osovini, da se to malo uskladi u jednom standardnom firmatic sistemu. Ono što mi se posebno sviđa je što je Mercedes zadržao svoju tradiciju i napravio ovaj auto sa zadnjim pogonom. Upravljivost je dobra, ne previše precizna, ali onako elegantna, i lepo vraća informacije vozaču nazad, tako da čak i nije dosadno voziti ga. Međutim, ono što meni sreću kvari je činjenica da moram stalno da mislim na domet i na potrošnju. Obzirom da smo ovaj automobil testirali u zimskom periodu kada je hladno, njegova potrošnja je iznosila negde između 22 i 25 kWh na 100 km. U odnosu na ovu prosečnu potrošnju, mi smo prelazili oko 400-420 km sa punom baterijom. Postoji opcija da na autoputu pri brzini od 130 km na čas potrošnju spustimo na 18,5 kWh na 100 km, što je onda
blizu tih 500 km, ali to zaista zahteva punu koncentraciju vozača. Elektrika da ili ne? To je jako dobro pitanje. U ovo doba kada je sve manje električne energije, kada se sve više traži čiste električne energije, nisam siguran da je ovo pravo opredeljenje. Ono što mi se posebno dopada kod električnih automobila, to je ta startnost, a ja kažem za naše uslove i ekonomičnost, jer nam je jeftina električna energija. Za sve ostalo, pre bih se opredelio za standardan dizel ili hibridno dizel pogon. Dopalo mi se to što je ovim modelom Mercedes izazvao Teslu i upgradeovao čitavu ovu klasu sedana. Šta mi se najviše dopalo? Rekao sam već, udobnost, ovaj držač za čaše, genijalno je rešenje i naravno njegove performanse, do stotke ubrzava za 9,3 sekunde, maksimalna brzina je oko 220 km na čas, dakle nemamo problema sa dinamikom vožnje, što je svakako imperativ ovakvih automobila. Najjači utisak ovog automobila je izolacija. Potpuno uživanje voziti ovaj automobil bez ikakvih onih standardnih šumova opstrojavanja vazduha. Na zadnjoj klupi ima dovoljno mesta za noge, međutim nema previše mesta za glave putnika. Teško se ulazi nazad zbog te polukupe varijante. Još jedna zamerka, to je, zahvaljujući ovoj liniji dizajna, a me ovaj nervira. Još jedna zamerka, zahvaljujući ovoj liniji dizajna, zadnje staklo je vrlo malo, gotovo da je neprozirno, preglednost prema nazad je jako loša. Tako da, dragi vozači, kada budete vozili automobil bez kamere, nećete moći nikako. I dalje mi se ne dopada činjenica da mi stalno vozeći električni automobil moramo da kalkulišemo sa dometom, sa potrošnjom. I negde to stvara jednu tenziju u vozaču. Bez obzira na sve udobnosti, to sam već ispomenula, 45 minuta svakih 400, odnosno i manje kilometara, stvara negde neku napetost. Ne dopada mi se i ova crvena boja, zbog toga što čitav koncept E-klase električne ide prema sportskom autu, što on to nije. Mercedes EQE je biznis model. Cena, 93.000 eura. Današnje vreme, kada je ova delovacija i u eurima i u moralu otišla već predaleko, sasvim odgovara ambijentu ovog automobila i njegovoj tehnologiji. Onaj kojem je ovo mnogo, zapravo i nije kupac ovakvog automobila.